Bruje kombajni u atarima niških sela, bit će već nedelju dana. Visoke temperature omogućile su da zrno pšenice sazri, da se lepo odvaja od klasa i suvo uđe u ambar. Rod je nešto manje od prosečnog, kako u niškom kraju, tako i na jugu i istoku Srbije, i u Pomoravlju, i kreće se u proseku 3,5 tone po hektaru. U niškim gradskim opštinama Crveni krst, Pantelej, Palilula i Niška banja, najveći deo poslova je već obavljen, pa se u atarima Trupala, Lalinca, Vrtišta, Donji Gornje Trnave i drugim selima kraj Nišave i Južne Morave žetva privodi kraju. Većih problema nije bilo. Kombajneri i vlasnici njiva pod žitom se poznaju, dogovaraju i o ceni i vremenu žetve. Nervoze nema ili je mi nismo zabeležili, čemu je, čini se, doprinelo lepo vreme. Žega jeste velika. Toga dana u Trupalu na 38 u hladu ne beše ni nama teško da snimimo ove kadrove. Sve je išlo baš po planu. Biće hlebnog žita? Biće. Koliko će biti? Pa nadamo se oko 5 tona po hektaru da bude, ali smo uložili, ja sam bacao ljublje jesenju i proletnju po 2 kila od ar, i to austrijsko skupoceno, i kako njega bacam, ima da se bere. Prskano je, prehranjeno. I sad, a pšenica koja je? Renesansu sam se ove godine, prošle godine sam se ja... Semenska pšenica nije iz ambara? Da. I ova njiva je iz ambara, a ovamo imam semensku, ili delim da ima i za iduće godine nešto iz ambara, nešto. Nešto prva reprodukcija, davome, nešto da. Tako da. Jeste li zadovoljni ove godine? Zadovoljan sam, ove godine sam zadovoljan sam sa rod i sa ovo, da će dalje da vidimo. Jeste li zadovoljni radom kombajnera? Da, prezadovoljan, ili mnogo lepo i nisko žanje, čista je pšenica, vidjet će se kad se isipa iz ovo. Iz bunkera. Iz bunkera. Ovo je bunkeraš kombajn. I najveća prednost je, ja druga godina sa snijega radim, kad kaže u toliko sati, u toliko dođe. Sad sam čekao samo 10 minuta, došao na njivu. Pre neki dan tamo smo bili, ja najlazim pred njivu, on najlazi s druge strane. To je jedino, pozove me telefonom, da dođem, dolazim, odmah ulazi njivu. Pošto je dogovor? Čekao, pre se čekalo, po dan, dva na njivu žmijem, dođe, promine me, ide, koji dava, a... Prominjuje nas. Dobro, evo ga sad, sad će on još malo i da isipa pšenicu. Da, da isipa, ja. Prikolicu. I vi žanjete danas? Da, isto. Šta očekujete? Pa malo manje prinos, 4 tone možda po hektaru. 4 tone po hektaru, pa i to nije loše. Da. To je više od proseka? Da će dođe ovamo. Zavisi. Evo je malo više se tretira, ali takve situacije financijske kao što znate. Tamo, dobro, malo idemo tamo. Znači, skupo je sve. Skupo sve. Idemo, dakle, do kombajna da isipa lepno žito. Sve u svemu žetva ide sasvim solidno ovde u niškom kraju. Pogotovo, ja mislim da nedelje u cilju ide gotovo. Kombajner Vlada Ristić žuri da svakom udovolji. Zadovoljan je i on dobrim rodom, kvalitetom pšenice posebno i, naravno, što sve ide po planu. Njegov bunkeraš sastane samo kad treba da prebaci u prikolicu hlebno zrno. Ima posla celog dana. Kako u Vladu ide posao? Solidno, solidno. Samo vremenski uslovi da nam dozvole, vrućina teško. Odlični. Hvala Bogu, da. Dobro, ali ovaj kombajn ima... klimu, čini mi se. Nema klimu, samo ventilaciju. A ventilaciju ima kabinu? Sve je komplet. Malo prašine, dosta udoban i tako to. Udoban je, naravno. Da, za rad. Koliko možete za jedan dan da požnjete sa ovim bunkerašom? Pa tu negde, do 7 hektara, zavisi. Zavisi koliko su njive dobre i to sve. Dobro, ovde nije loše ovo mesto. Da, da. Atar sela Trupala je pogodan za žetvu. Pa da, komasirane su nam parcele i solidno se radi i ugodno. I ugodno, tako je kad ima ovako, kad imate ovako dobar kombajn. A kažite mi kako naplaćujete, koja je cena? Trenutno ide na 10.000. Bez vezivanja? Bez vezivanja, da. Srećno završili posao. Za sada sve ide dobro, je tako? Nadam se. Hvala. Prijatno. Dođenja. Lepo izgleda ova pšenica. Uglavnom je svuda tako. Piće, po svemu sudeći, preko leba i pogače.